sa Lazareviću. Dobro je, mnogo lepše zvuči. 3-0 odražava nekako sveukupno stanje u igri. Bili smo bolji u organizaciji igre. Ponovo smo dosta promašivali, mogli smo da budemo kažnjeni i na kraju ipak 3-0 je donekle i neki odraz snaga na ovoj utakmici. Radnički je bio ubedljiviji uz onu, malo pre smo konstatovali, materijalnu povredu pravila kad je poništen čist gol Radničkom. Pa jeste, danas smo onako pre svega hteli da budemo psihološki stabilni i jaki, da se vratimo na neku pobedničku stazu koju smo prethodna tri kola malo ispustili, ali čestitke momcima pre svega na odnosu, na karakteru, na igri. Rekao sam i na poluvremenu da moramo da budemo strpljivi, da ne treba da žurimo, da će doći gol jer smo bolji, celo prvo poluvreme se praktično igralo na polovini protivnika, tako da kažem, taj gol će sigurno da nam pomogne. Rekao sam im da se oni malo otvore, da krenu napred i onda će se ukazati neki prostori koje nismo imali u prvom poluvremenu. Oni su se zatvorili maksimalno, nismo uspeli da otključamo to na vreme, ali posle smo, kažem, u drugom poluvremenu i taj gol je otvorio neke prostore naše, imali smo dosta i šansi i prečku i dosta neke situacije da ih ugrozimo, samo da se pogodimo, ali kažem, jedna ekipa koja je došla ovde da traži neku svoju šansu iz kontri, polu kontri, na tome smo potencirali, na igri za lopte, da budemo tu maksimalno angažovani, ne damo čista neka trčanja unapred i momci su sve to ispunili onako kako treba i zasluženo pobedili. Upravo to, trčali su dosta, možemo nekad da budemo i zadovoljni ili ne, ali ovog puta su baš izvukli maksimum iz sebe. Jeste, pa kažem, s obzirom da smo onako sa tim nekim rosterom koji stalno pominjemo onako u hendikepu, da držimo neki intenzitet utakmice na nekom nivou koji mi hoćemo, danas je jedna grupa igrača velika odradila maksimum što se tiče te neke potrošnje energetske, znači uopšte na utakmici. Dali su svoj maksimum, veliki broj što kažu pretečnih kilometara, pogotovo i naših veznih igrača, bili su pravi na toj nekoj drugoj lopti, uspeli smo da do njihovog najboljeg igrača Kaličanina izolujemo što se tiče tih nekih distribucije, bili smo pravovremeni na njemu i kažem, odigrali utakmicu onako kako smo želeli. Izdvojim jedan detalj koji karakteriše vaš tim i vašu igru, Bojan Dojkić, koji važi za izuzetno mirnog i čoveka i fudbalera. U jednom trenutku se osetila eksplozija i u njemu. Dakle, svi igrači su bili, kako se ono kaže, našpanovani, spremni da danas odigraju maksimalno. On je dao gol, Bože Mančić je dao gol, Ristov je bio na tribinama, tako da je dobro da oni pokazuju mlađima kako treba. Tako je, to su pravo i to su momci koji, kažem... Dobri ljudi! Oni su pre svega ovako simbol Radničkog, znači kad pomenete Radnički bilo gde u Srbiji, prva asocijacija su eto njih trojica i normalno Necu Mančića i ovog Petrova i tako da je neki igrači koji su tu godinama i oni su simbol Radničkog i oni treba da budu nosioci, da budu neka, onako što kažu, vodilja svim ovim mlađim igračima, pre svega njihovim odnosom prema radu, prema treningu, prema poštenju. Ja kažem, eto, pomenuli ste Bojana Dojkića, ne volim da ističem igrače pojedinačno, ali to je igrač koji zaista trenira i ponaša se kao da je tek na početku karijere. Znači, on treba stvarno da bude svima uzor, pre svega, kažem, eto, po tom nekom odnosu, radu, a da nije takav, ne bi toliko ni trajao sigurno. I on je danas bio taj koji je, onako što kaže, X-faktor, koji to prelomio, koji je osetio da treba da povuče, da treba da prelomi svojim angažovanjem i na kraju krajeva i verbalno, znači da nekad i da podvikne kad treba i da natrag dobio i karton, ali dobro, i to mu je oprošteno. Ali nikad nisam vidio Bojana Dojkića se onako raduje. Vidio sam eksploziju, zato sam ga i pitao malo eksploziju. Dobro, jeste, zato što, znate kako... Nakupilo vam se mnogo muka. Ta tri kola, četiri, mnogo smo mi tu stvari ispustili, izgubili, mnogo stvari nekih nezasluženo i onda je verovatno malo se skupi to što kažete igračima i onda naravno da će da ovo da dođe kao neka erupcija svega što se dešava u prethodnom periodu. Evo, Ruka, čestitam. Hvala. Čekamo poslednje kolo i ja se nadam titulu, ja sam prvak. Hvala.